Na svakoj planeti u galaksiji postoji Flux. Moćna, magična energija. Ovde na Akilijanu zovemo je dah. Flux je toliko jak da je morao da bude zabranjen. Osim u galaktičkom fudbalu. Najspektakularnijem sportu u univerzumu. Zbog neverovatne dvostruke pobede snežnih klinaca, galaktički fudbal je postao još popularniji. Novi timovi sa novih planeta su pristupili ligi. Nastalo je čak i novo takmičenje. Da li će snežni klinci da ostanu zajedno u timu nakon toliko promena? Još veći izazovi su pred njima. Galaktički fudbal! Gledali ste u galaktičkom fudbalu. Vaš sin je živ. Sined je živ. A ja... Ja sam Sandža. Znači ti si moj brat, ha? Zar ne želiš što više nisi na terenu? Iako sam trener, i dalje sam snežni klinac. Šta hoćeš, Magnuse? Predložit ću ti ponudu koju ne možeš da odbiješ. Eliminišite ga! Kao što kažu, mačke se uvek vraćaju svom gospodaru. Dobrodošao kući, Sinede. Moje! Ne moje! U redu, da malo raščistim sliku. I bomba je... Imamo ogroman problem. Šta? Nešto sa snežnim klincima? Mnogo gore od toga. Postoji multiflux bomba na Akilijanu. Na svim frontovima. Nakon svega što smo prošli, napokon smo ovde, društvo. Danas je veliki dan. Ovde gde su naši snovi postali stvarnost već 2 puta do sad. Ovde na Genesis stadionu. Sve oči galaksije će ponovo biti uprte u nas. Ali vi znate o kakvom pritisku se radi. Ukoliko želimo da osvojimo kup, moramo da savladamo jedini tim koji nas je ikada pobedio na turniru. Tim Paradisija. I mi ćemo da se osvetimo. Znam da imamo šansu da pobedimo ovoga puta. Zato što ćemo da igramo, ne samo zbog nas, nego pre svega i najvažnije zbog onih koji nas vole. Pokažite im da zaslužujemo njihovo poverenje, zato što ćemo za koji trenutak na terenu stadiona Genesis biti ono što jesmo. Zato što smo mi snežni klinci. I danas ćemo da damo sve od sebe. Bravo! Tako je! Šta da dodaš, kapitenu? Hajde, Sinede. Napred, snežni, napred! U redu, idemo. Poslednji trening pre finala. Program širom galaksije i dalje. Arkadia Sport. Javljamo se uživo sa stadiona Genesis. A sada sa vama su Kelly, Barry i Nork. I Artegor. Napokon smo ovde, dragi hologledaoci. Danas je finale Kupa galaktičkog fudbala koje smo svi iščekivali. Snežni klinci protiv tima Paradisija! Uhu! A najmanje što možemo da kažemo je da ovaj meč počinje sa ogromnim iznenađenjem. Tako je, Kelly. Sined, da, dobro ste čuli. Sined se pridružio snežnim klincima. On se nalazi u postavi i svakako bi trebalo da igra. Snežni klinci stvarno znaju kako da nas iznenade. Možete li da verujete, nakon poraza na Paradisiji, oni su sada prisvojili svog najljućeg protivnika. Svaka čast, snežni klinci! Prelaženje preko ličnih nesuglasica, prekidanje rivalstva u svrhu pobede, odlike su velikih timova. Šta radiš ovde? Odlazi odavde, prljava mačketino. U redu, mačka je izašla u šetnju. Ponavljam, mačka je izašla u šetnju. Trči, cica maco, trči! U redu. Neće biti potrebno mnogo vremena da nas naš mali prijatelj dovede do svog gospodara. Budite svi u pripravnosti, kako napreduje Klempe. Mislim da sam na tragu anti-multifluxu. Ima li vesti od Arča i Narate? I dalje su u potrazi za multiflux bombom. Nadajmo se da će da je pronađu na vreme.
U suprotnom, Akilijan će doživjeti istu sudbinu kao i planeta Senki u posljednjem kupu, a Dah bi mogao da nestane. To nam definitivno nije potrebno sada. Dakle, Benete, imali vesti od Arča i Norate? Nemoguće je odrediti lokaciju bombe. Arč i Norata moraju da se približe koliko god je to moguće kako bih ja uspeo da pronađem tačnu lokaciju. U redu. Nadajmo se da je Klempov trak pravi. Posljednji put kažem, recite mi šta se desilo. Po ovim podacima mogu da vidim da se nešto desilo. Sigurno ste vi odgovorni. Šta ste za ime galaksije uradili? Buhu, nisam ja, on je... Ne, to je njegova krivica. Ne, tvoja je sužitak, moj. Prestanite! Dosta je. Šta sa Ajsužitkom? Kakve veze Ajsužitak ima sa ovim? Mi smo se raspravljali i slučajno prosuli Ajsužitak po mašini, ali sve to Sidnijeva krivica. Ajsužitak. Mark? Znam da te nešto muči već duže vreme. Možeš da mi ispričaš šta je ako želiš. Ja sam tvoj kapiten, ali sam ti i prijatelj, što je najvažnije. Radi se o Nini. Bili smo zajedno i sada mislim da je gotovo. Ne mogu čak ni da je vidim. Izbegava me. Ne brini za to, Mark. Svađe se dešavaju. Tim Paradisi je pod velikim pritiskom i njihov tim se priprema za finale iza zatvorenih vrata. Ne radi se o tome, Tija. Ona je odlučila da me više ne viđa i pre toga. Ali ja i dalje ne razumem zašto. Verovatno je tako naređeno. Zamisli samo da ti je rekla sve tajne njenog tima. Sigurna sam da to nije njena krivica. Koncentriši se na finale, Mark. Na kraju će sve dobro da se završi. Vidjet ćeš je opet. Ti stvarno misliš to? Uverena sam u to, veruj mi. I ne brini, nećeš se sukobiti sa njom na terenu. Hvala ti, Tija. Možda si u pravu. Sigurno sam sve to umislio. Jednostavno ne mogu da se naviknem na to. Sinec se vratio snežne klince. Pa, bljak. Čak ni kada izgovorim ne mogu da se naviknem na to. Prestani s tim, Ajs. Nije na nama da odlučujemo. Da, i ko je u ostalom ikada rekao da će on uspeti da ovlada Dahom? Majo? Džok, moram da pričam s tobom o Sinedu. Hajde, Sinede, možeš ti to, za finale! Sada, Sinede. Ne mogu ja to. I meni je bilo teško, sećaš se? Hajde, znam da ti to možeš, verujem u tebe. Hajde da pokušamo ponovo. Me je u pravu. Hajde, pokušaj ponovo. Dame Simbaj, iskreno, šta ti misliš? Rezultata još nema, ali osjećam da Sined ima neopisivu želju za uspehom. On želi da igra rokete i sigurno će uspeti. Nadajmo se, Dame Simbaj, nadajmo se. Sada znaš sve o Sinedu i njegovim lažnim i pravim roditeljima. Ništa mu nije bilo lako. Kad je već doneo odluku da se vrati u snežne klince, nemoj da budeš tako oštar prema njemu. Ne smeš da ga odbacuješ, Džok. Znam da duboko u sebi vas dvojice niste mnogo različiti. Znam, mama, znam. U redu, Sinede, 5 minuta odmora. Razvedri se, Sinede. Prema mojim proračunima ti si na samoj granici da ponovo savladaš Daha Kilijana. Sinede, dođi ovamo. Moramo da pričamo. Ne brini, Mei. Duboko u sebi, čak i ako Džok i Sined jesu rivali, oni su ipak kao braća. Zar ne misliš da sada imamo preče stvari da radimo nego da se svađamo? Znam da imaš svoje razloge da me mrziš, ali sam... Slažem se s tobom, Sinede. Hajde da prestanemo da se svađamo, nema smisla. Moja je krivica što me je Mei ostavila. Nisam bio fair prema njoj. Loše sam se poneo prema njoj. Možda nikad nećemo biti najbolji prijatelji, ali znam jedno. Ja ne bih bio ovde bez tebe. Spasio si mi život. I Main takođe na Paradisiji. U redu, Džok. Vidi, znam, nisam se ni ja ponašao najbolje prema tebi, priznajem. Ali sada želim da budem bolja osoba. Želim da se popravim.
imam porodicu i želim da budu ponosni na mene. U tom slučaju, možeš da računaš na mene. Imamo finale koje moramo da dobijemo. Hej, Sinede, ti ćeš da savladaš dah. Osjećam to. Hvala ti, Džok. Ali nemoj mnogo da se zanosiš. Ja ću uvek biti najbolji. Da li si spreman, Sinede? Spreman! Da idemo na severoistok, to je to! Potvrdi, molim te! Podesite kurs severoistočno od svoje trenutne lokacije. Na severoistok, Norata! Ovo ne izgleda dobro, Arče. Ni malo dobro. Arkadija! U redu, nemamo ni minut za gubljenje. Uspori malo u stvari. Jesi li siguran da znaš da voziš motorne sanke? Da li se šališ? Gledao sam kako Roket vozi ovu stvarčicu mnogo puta. Poznajem je u dušu. U redu, blizu ste. Trebalo bi da utvrdimo dakle dolazi signal za par sekundi. Veoma ste blizu, momci. U redu, imam ga. Našao sam signal. Idite na jug. Sada će da počne, sada će da počne. Neka počne. Blok, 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 blok. Bljak, ovo je odvratno. Kako neko može da pije ovo? Blok, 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 blok. O, čoveče, ovo je puno smeća. Ali koja hemikalija je pokrenula reakciju? Hej, koji je ovo molekul? Interesantno. Timovi stižu na stadion Genesis. Meč će uskoro da počne. Jedan mali savet, dragi hologledaoci, ne idite nikuda. Ne zaboravi na tvoje nove sposobnosti, Ahito. Imam osjećaj da bi mogle da budu korisne. Ne brini, Dame Simbaj, držat ću otvoreno oko. Dobro oko. U redu. Znam da obično ne radim ovo, ali volela bih da vam kažem par reči. Rokete, Samo napred, Dame Simbaj. htela sam da vam kažem da je ovo finale, ovaj meč, najvažniji meč u životima svih vas. Pobedite u ovom meču, snežni klinci, zbog sebe i zbog svih nas. Napred, Snežni, napred! Moj prvi meč uživo. Hej, Varene, ako Snežni klinci pobede, bit će bolje od tebe. To će im biti treći kup, a ti si osvojio samo 2. Istina, ako Snežni klinci pobede, ući će u istoriju galaktičkog fudbala. Ali između nas, to mi uopšte ne smeta. Zaslužili su to, zar ne? Napred, Snežni klinci! Smiri se, Sandža, lepo se ponašaj. Prvi put si na meču. Nadam se da ovo finale neće biti tako burno kao prethodna. Nadam se da je obezbeđenje. Mi smo u potpunoj pripravnosti. U redu, to je to. Koncentrišite se. Ništa ne može da nas zaustavi. Nemoj 2 puta da kažeš. Čudno je sresti te ovde, Džok, ali ovoga puta čini se da si u gubitničkom timu. Mi ćemo da budemo te koje će da dodirnu pehar. Hej, devojke, prestanite da sanjate. Paradisija je bila šala, ali ovo je stvarno. Odmor je gotov. Proveri svoj šorc, ne želiš ponovo da ga izgubiš. I evo momenta koji
koji smo svi očekivali, dragi hologledaoci. Dva tima izlaze na teren u ovom finalu. Dva tima koja su spremna za borbu, osim Mahitoa koji je i ovog puta zaspao. Posljednji korak napokon počinje. Galaksija će uskoro biti pod mojim nogama. Jesi li dobro, Sinede? Ne budi tako napet, sve će da bude u redu. Znam, ali osjećam nešto zaista čudno. Ne znam šta. Hajde, Sinede, to je samo trema. Nemoj da brineš. Dakle, Benete, kuda idemo sada? U redu, to je dobro, momci. Prema mojim proračunima trebalo bi da ste tačno ispred mesta na kom je skrivena bomba. Ne, nemoguće. Tako mi ledenog doba. Arče, tvoja akademija. Neverovatno, ona je moćnija nego ranije. Pa, moram da kažem, ovo je veoma redak događaj u galaktičkom fudbalu, Kelly. Početni udarac će biti poravljen sa sljedećim napadačima u startnoj postavi. To su ovde Nina 8 i Mark. Žao mi je, Mark. Ovo nije moglo da se predvidi. Dva igrača zauzimaju pozicije i čak ni pogledi im se ne susreću. O, čoveče, čini se da ovo dvoje uopšte ne mare jedno za drugo. Ulala, Nina 8 je uhvatila Marka na spavanju i on je sada juri uz pomoć daha Akilijana. Ali ovo je neverovatno, uhvatio ju je! I sada je meč zaista počeo. Ko će da bude pobednik? Ostanite za nama ispred vašeg holoekrana, dragi gledaoci. Pa ovo je kao da tražimo iglu u plastu sena. U redu, odredio sam lokaciju. Arče, kada bi samo mogao da mi pošalješ detaljnu mapu Arč Akademije, možda bih mogao da povežem njenu lokaciju sa mojim podacima. Mapu Akademije? Moja kancelarija! U redu, Somi. Cica Maca je ušla u privatni astro hangar u sektoru 7 na nivou B. Ponavljam,
Sektor 7, nivo B. Na borbene pozicije pirati podelite se u dve grupe. Prva grupa Alfa, idite do ulaza u Astro hangar. Druga grupa Oluja, ukrcajte se na crnu mantu kako bismo ih sprečili da napuste Genesis vazduhom. Čovek koga treba da presretnemo, Harris, je najveća pretnja koju je galaksija ikada imala. Ne zaboravite, ovo će da bude najvažnija bitka koju smo ikada vodili. U redu, Alfa grupa za mnom. Idemo. Magnuse, ti ne moraš da ideš. O čemu ti to pričaš? Želiš da Magnus Blade propusti ovo? Moram da izravnam račune sa Harrisom, baš kao u dobra stara vremena, zar ne, Sony? Art je skenirao brod, Harris je na njemu zajedno sa nekoliko rezervoara nedefinisane tečnosti. Pogađaj šta bi to moglo da bude. Ali antimultiflux još nije spreman, iako sam pronašao sastojak koji nedostaje. Skoro sam gotov, Sony, još samo koji detalji. Nema više vremena za čekanje, Klempe. Čim budeš imao nešto, pošalji robote u Astro hangar u sektoru 7, nivo B. Razumem, Sony. U redu, Benete, poslao sam. Sada je na tebe red. Trebalo bi da sad stojite tačno na bombi. Ali ovde nema ničega, Benete. Sve smo pretražili. Podrum. I rezultat je i dalje 0-0. Ahito, sada nije vreme za opuštanje. Ahito! Hej, Ahito! Ahito, probudi se! Gol za tim Paradisija! Gol za nivo 8! To! Bravo, Nina! To! Ne mogu da verujem, Ahito. Obrati pažnju. Ne brinite za ovo. U finalu smo. Ne odustajte! Ne odustajte! Evo je. Malo je veća nego što sam mislio. Benete, našli smo bombu. Eliminisati. Skloni se, Norata! Norata! Šta se dešava? Imate li problem? Arče? Arče! Arče! U sljedećoj epizodi gledat ćete. Moramo da osvojimo kup. Zajedno. Galaksija će biti moja! Nećete me zaustaviti!